Koliko dnevno treniraš? Ni to nemam nešto određeno. Nekad kad imam vremena treniram 2 sata, nekad treniram 45 minuta. Znači, ali u proseku nek bude sat i 10-15 minuta. Ja sam imao prilike da treniram par puta s tobom i 2 puta smo trenirali, brate. To su neke nerealne buraz rutine i treninzi, ono 4 sata. A dobro, ono ne bilo, treniram brate? To tako uvek, ali volim. To je samo bilo zbog toga što sam ja bio gost, jel? Pa volim ja nekad i sam istrenirati ono 2,5-3 sata maksimum. Jedno sad kad radim nešto baš ono predugo, onda to bude i više, ali ne treniram obično tako. Jel voliš tako nekad da ideš do otkaza i reku si da ti je cilj da jednog dana oboriš Guinnessov rekord? Da, stvarno mi je to cilj. A koji Guinnessov rekord, šta si zamislio? A voleo bi sad naravno oboriti više, ali prvi mi je nekako za dan zgibovi, pull-upi za dan. Cijel dan radiš pull-upe. Koji rekord? 7.500. Za 24 sata? Da. Pa ja mislim, znajući tebe, brate, mislim da to nije ništa strašno. Ja mislim rekao si, brate, 4 i nešto hiljade si uradio za koliko 4.222 za 6 sati. Za 6 sati. Pa druže, pa ti si već onda imao rekord, jebate. Znaš kako, ako mislim da ako se dovoljno posvetim i ostanem u ovome bez povreda, doće to na svoje.